Zabavnik je časopis koji je postao kult u stvari u Srbiji i ne postoji kuća u našoj zemlji u kojoj Zabavnik nije bio prisutan. I dobro je i za naše društvo da Zabavnik postoji kao jedan od retkih časopisa koji donosi obrazovni sadržaj, ne samo zabavni i naravno daleko od tabloidnog što je nažalost danas postao mainstream. Zabavnik je ostao popularan. Ako može da se gleda nekakav reciprocitet, koliko je bio popularan u Velikoj Jugoslaviji, toliko je danas popularan u Srbiji. Tokom svojih 85 godina Zabavnik nije gubio na popularnosti. Izbor tema nije uvek lak. Naravno, internet nudi obilje sadržaja, međutim, ono na što mi računamo u Zabavniku konkretno, a znam i kolege u drugim ozbiljnim časopisima, računaju na kritičku svest svojih čitalaca i na mogućnost kritičkog mišljenja. Dakle, mi donosimo konkretno u Zabavniku stvari koje bi možda neko i mogao da pronađe na internetu, ali bi za to izgubio mnogo više od nedelju dana. Dakle, dinamika Zabavnika je nedeljna i sadržaj koji nudimo je u stvari obogaćivanje onoga što im se nudi navodno besplatno na internetu. Što se Zabavnika tiče, mislim da ima budućnost i mi u redakciji nismo zabrinuti o sudbini Zabavnika. Naravno, čitalačka publika Zabavnika je vrlo lojalna, stabilna i zahvaljujući malom Zabavniku, koji je namenjen uzrastu, osnovnoškolskim uzrastu, vrši se i tranzicija čitalaštva. Tako da, s te strane, mi nemamo bojazan da će se Zabavnikom nešto desiti. Međutim, u širem kontekstu, jako je loša slika, jer sve manje sadržaja i u elektronskim i u štampanim medijima koji imaju obrazovni karakter. Zabavniku ne može u stvari niko da prinese, prvo zbog tradicije koju Zabavnik ima i etabliranosti u ovom društvu. Naravno, mi bismo sa profesionalne strane voleli da vidimo više naučno-popularnih ili obrazovnih časopisa, i nikad u Zabavniku nismo smatrali ni National Geographic ni Elemente konkurentskim izdanjima, nego bratskim izdanjima, zato što smo jednostavno svi na istom poslu, a to je nekakav vid prosvetiteljstva u ovom društvu koje je ikako moguće još uvek. Otklon od nezajažljivosti za profitom. Mislim da kad se to promeni, da i medijska scena može da bude bolja. Javni servis tu i tamo ima neke svetle izlete, mislim na Radio Beograd 2 i na treći program RTS-a. Tabloidizacija i estradizacija društva su strašno urušile ne samo medijsku scenu, nego kompletno javni život. I dok se to ne promeni, mislim da ni mi u medijima ne možemo da očekujemo nešto mnogo bolje u sliku.